Hit radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sasvim. Najmlađi novinar u Srbiji. Maksim. Hit radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima! Moj današnji gost je jedan mnogo bitan ministar, Rasim Ljajić. Vas baš dugo nigde nema. Ja gledam da se pojavim kad ima potrebe za tim, da se nešto kaže, da se nešto saopšti. A šta ste tu hteli meni da saopštite? Verujte, meni više nije važno, meni je sad važno da li čovjek zna ili ne zna. Da li je čovjek sposoban ili nije sposoban, da li je čovjek pošten ili nije pošten. Razumeo sam vas samo ono pošten. Moj deda kaže da ni jedan političar na svijetu nije pošten. Pa ja ne bi tu ništa komentarisao. Dobro, a je li teško biti političar? Nažalost, polovinu problema koje imam zbog pazara. A, to vas već razumem. Moj tata stalno viče, jer mama svaki dan hoće da pazari. Baš mi je žao tate. A vi političari mu ništa ne pomažete. A to da li ću nešto da doprinesem, baš me briga. Važno je da mene niko ne dira. To nije lepo. Mi muškarci moramo da se držimo zajedno. Juče sam čuo da neke žene tuku svoje muževe. Pa kakvi su to muškarci? Ima tu pošteni ljudi, jako pošteni ljudi, ali su nesposobni. Hoćete da vi i ja napravimo klub za muškarce, da ih branimo od žena? Kao neka sigurna kuća za njih. Mislim, to je moja naprosto odluka od samog početka bavljenja politikom. Super! Jedva čekam. Ja ću da nam spremim igrice da igramo po ceo dan. Idemo odmah sad da ih nađem. Ćao svima! Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sasvim. Najmlađi novinar u Srbiji. Maksim. Hit radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju.